Zvono za sedanje u klupe se oglasilo, pa je oko 190 prvaka pronašlo svoje mesto u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. Veliki zadaci su pred njima. Uzbuđenje ne kriju ni roditelji, a kupovina za novi početak je obavljena, pa je u redu pohvaliti se šta je sve to nabavljeno. Pernicu, ranac, sve patike. Neki su se pohvalili time kako su već zapamtili neke savete. Slušat ću učiteljicu i drugare i trudit ću se da bude sve dobro. Prijem prvaka bila je prilika da roditelji saznaju sa kakvim sve obavezama, ali i mogućnostima će se susretati. U ovo vreme kada se ne organizuju ekskurzije i rekreativne nastave, naša deca imaju tu mogućnost da potpuno besplatno odlaze na oporavak, da budu svi u istom košu kada je u pitanju sport. Kad kažem se u istom košu, imamo, često srećemo sa tim da roditelji nisu imali uslova da plaćaju deci sport. Sada sva deca imaju istu mogućnost, istu šansu. Deci, roditeljima, ali i svim nadležnim institucijama skrenuta je pažnja o bezbednosti. Naša obaveza kao opštine, pored uređenog prostora u kom se nastava obavlja, jeste i bezbednost, pre svega školskih dvorišta i okolina škola, i saobraćajna bezbednost i sveobuhvatna bezbednost vezana za, da kažem, nasilje, vršnjačko nasilje ili bilo koji drugi oblik kriminala koji može se desiti u školskim dvorištima, i to će biti naš zadatak kao opštine. Ja garantujem bezbednost svakom detetu u Obrenovcu zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Siguran sam da su prvaci koji su danas prvi put u školskim klupama i njihovi roditelji najuzbuđeniji i pod najvećim brojem utisaka, ali mislim da je najvažnije da u narednih meseci i po dana, kada su ti utisci jaki i snažni oko samih obaveza školskih, da se svi zajedno posvetimo i edukaciji dece za odlazak i dolazak do škole, kako ne bismo imali problema u saobraćaju. Ovom prilikom bilo je reči i o izgradnji fiskulturnih sala. Što se tiče školskih objekata, nama se završava fiskulturna sala u osnovnoj školi u Skeli i još uvijek čekamo, da kažem, raspisivanje tendera od međunarodne zajednice koja nam je donirala školu u Zvečkoj. Njihove procedure su takve, mi tu ne možemo ništa da uradimo, čak šta više, i kad se pobunite ispada da lobirate za izgradnju ili za neku firmu koja će da izgradi tu školu, i prosto moramo svi zajedno da budemo strpljivi da objekat počne da se zida. Dok oni završe administraciju, mi već završili i Grabovac i Skelu, ali to je tako. Prosto ne možemo da sad s neba snesemo tu školu pre nego što bude završen taj proces koji je u Evropskoj uniji, i siguran sam da ćemo do kraja godine imati početak i tih radova kako bismo poslednju školu u Obrenovcu koja ima problem sa fiskulturnom salom, a to je škola u Zvečkoj, odnosno ogranak osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, rešili. Zato sam upravo i danas ovde da bih tu poruku poslao i đacima koji su upisali tu školu. Prvacima je poslata i poruka da budu nasmejani i vredni, jer su oni budućnost.